Sad za kraj, ja sam otvarao, otkud sam vaš ime i prezime, ima... Vidite kolo da igram, da vidim, ja pravim razdorane, pivo i tako dalje, pivo. Trenerka. Ne pivo, ja volim vino, što je u reportažu Isusa vam Hrista. Pivo. Ja ću vam reći, pa to se desilo jedan put. Znate kako se to desilo? Ajde da razjasnimo to za sva vremena. Na granici Tromeđi, gde su Bugarska, Makedonija i Srbija, jedan je granični, sad je posle toga granični prelaz tad. Nekad bilo, pa su odvojile sve te države. Nikad nisam bio na tu stranu. Pa trebalo bi, skupi se 10-12 hiljada ljudi. I onda se... Srešta je nekad bila. Srešta. Ne, to je ovamo na, u Bosirodu sa Čustendilom na Slavče. A kod nas na Kaca Kamen. Na Tromeđi. Da, imate na druga kamen. Mesta. Tako. Nekada. I onda se pričaju... Pa sad neki čitaju, ja pričam iz glave, držim govor, sviraju se himne, dižu se zastave i to tako ide do zadnje pesme da ja tražim da se opevaju neke lepe naše pesme i mi taman ovo, oni Makedonija. Mi taman ovo, oni Makedonija. A skopili se ošišeni jedna grupa, u toj pesmi, šta tamo benike reći, nisu sad bitne i onda se dogovori smo da se pije. Pa ko nad pije, taj da bude. Da. I sad nisam znao dok smo pili da je neko iza mene bio i da su oni to slikali. Na kraju krajeva imao sam čast da sa tom slikom budem ispod našeg uvaženog vladike u kuriru. I ja neću da zaboravim reći Vuksanovića, tadašnjeg ministra prosvete, to je bilo 2006. 5-6. Tu je negde bilo. Vlado, ti si uzdigo stranku sa ovim tvojim činom. Jesi bio deo naroda. Ja ne, se narod ježim. Voli, ja se ježim. Voli desilo mi se i meni. Eto, omanuo sam. Šta da radi sad? Ali se dičim svojom porodicom, svojom dečicom, dičim se svojim unucima, pozdravljam ih. Znači, prosto živim kao narod. Sad sam vidio, osjećate ritam. Znate kako ja to gledam? Ja sam ritmaš isto, volim se, da igram. Se, osjećate ritam odlično. To se čovjek. Koju muziku volite? Ovako delujete rockerski. Pa volim, ja sam svoje vremeno i heavy metal slušao kad sam bio student i tako dalje, ali si ovo narodno naše najviše volim. Da, dobra, frizuru ne menjate. Ne. To vam je imidž. Znate zašto? Evo i to ću da vam kažem. Ajde. Ekskluzivno ću da vam kažem. Kad smo već krenuli da se otvaramo. Interesantno je što vi znate, vi ste ovako malo više godina. Nažalost. Pa i meni, pa idu godine gaze, ali smo bogati za iskustvo strašno. Da. Interesantno je da, znate... Bili ste u osnovnoj školi, pa se pojave vaške. Pa se ošišaju, jel tako? Naredba da se ošiše ljudi. I onda, i da imaš i da nemaš, letna naredba, muški da se ošišaju, ženski da se samo malo počišaju. Da, skrat. I ja onda ustanem i ne dam. Ne dam direktor. I onda do predisključenja. Ustanem i objasnim. Gospodine direktore, aj mi kažete koja vaška bira, ko je muško, a ko je žensko. Razumete me? Tako i je. Tu mene uvati nat i ja tako odem u vojsku, tamo budem berberin u Titovoj gardi, pa je Tito bio umro, pa idem u Ljubljani na neke kurseve, pa postanem vojni brica, posle ga završim i za ženski brica, nikad nisam to radio, butik sam držao. Aha. Ali hoću da vam kažem, celoga života ja sam sebe šišam pomalko i još imam kosu, hvala Bogu i svojim genima. To je jedna antipatija od toga kako se ne treba raditi. Ima šampon, ima 300 čuda u potrebi, ili ako se šišuju, svi će se šišiti, ili ako se ne šiše, niko nema da se šiše. Kako vremena ujutru srađujete kosu? Ništa. Samo se umijem. Evo, ovo je gotovo. To je toliko. Češalj nisam u potrebi i ne treba mi. Slušate narodnjake? Češalj nikad niste? Ne. I ne treba mi. Samo kad se šišam, moram te komu. Dobro, štedite. Ali sam. Kažete mi, ovako, u slobodnom vremenu, šta volite? Prvo, vrlo malo imam slobodnog vremena. A drugo, volim da odem na selo. Imam neki 43 košara, sad sam iz gole mio, sam si ga radim, obavezno. Volim da sejem žito, da pokažem ljudima da možda se rodim, a da mi nismo Vojvodina. Ja svoju heljdu, svoju raž. Dobro se radi. To obavezno. Sad ove godine sam posadio 2200 malina i preporučujem, neće da bude tako male cene. Sad kad svi krče, treba da se sadi u malim ovim krajevima, jer mi smo za to sposobni. Bravo. I posadio sam ogledno primjer u Bosirodu, sa svojom gospođom Slađom i sa dečicom, posadio sam 600 šipuraka. Mislim da je to budućnost. Ovo, to je dobro, da. I mislim da, I da u toku jeseni na proleće, lesnik daje kasni rot, ja nisam za to da. Tako, ali oču, vraća, pa? Ali oču, da, pa dobro, za ovo ne treba nešto mnogo, oču da posadim, oni kažu, šta će tebi šipurak, pitom, ima ga na sve strane. Slušaj, ovo je kultivisana parcela, znaš je šta i kako,
godinama se zna koliko će ona da rodi, mraz je slabo fata, bole slabo je fataju. Mislim da je, podobrio na nekih 2000 sadnica i da mi to bude budućnost jednog dana kad se ne budem bavio politikom. Jer nisam večan ja za politiku. Ja sam prvi put došao iznenada, rekao sam ni o delu nisam imao, iz politike ću da izađem, nekad me pobede, kad ja hoću.